Ja sam Damjan Denić, član tima RedTech Zemara i student Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. Moje ime je Željko Lučić, ja sam student Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu i član sam tima RedTech Zemare i konkretno radio sam na iOS aplikaciji. Ja sam Igor Stevanović i ja sam radio Android aplikaciju za RedTech Zemare na Voice Hackathonu. Zdravo, ja sam Andrija Lenković, član sam tima RedTech Zemare i dolazim sa Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Ja sam Milan, student Tehničkog univerziteta u Minhenu. I mi smo zajedno učestvovali u hackathonu koji se zove Whois i koji su organizovali RNIDS i Quantux Technology. I ispostavilo se da smo pobedili. Ne znam kako, ali u nekom zajedničkom trudu i radu koji smo uložili u tih 48 sati uspeli smo da izađemo na vrh. Jako je bilo jako puno dobrih i kvalitetnih timova. Mi smo za hackathon saznali preko društvenih mreža, videli smo oglas za Whois Hackathon i pogledali smo temu da se zapravo radi o kreiranju mobilne aplikacije koja će da vrši pretragu domena. Nas trojica, tačnije Damjan, Milan i ja, se u neku ruku bavimo razvojem web aplikacija i zajedno sa Igorom i Željkom koji se bave razvojem mobilnih aplikacija smo odlučili da je to zapravo pravi hackathon za nas. Jer pokrili smo, po mom mišljenju, cijel skup, odnosno cijelu temu hackathona. Samim tim internet domenima, o IP adresama i DNS serveru nisam znao puno ranije, mada je to bilo nešto što me oduvek baš jako onako interesovalo, ali nikad nisam o tome ni učio na fakultetu, niti sam imao vremena sam nekako, niti sam uzeo sam nekako o tome da čitam, da pogledam. Sve dok otprilike možda mjesec dana pre početka hackathona nisam odlučio da uzmem i sam napravim svoj sajt da hostujem o sebi. I tad sam malo počeo tek da uđem u taj ceo svet i neke stvari su mi postale jasnije. I onda kad smo videli da možemo se prijavimo za hackathon, to je nekako bila idealna prilika da dalje nastavimo. Baš se onako lepo nadovezalo da dalje nastavimo u tome i stvarno sam hackathon mi stvarno pomogao da naučim više o tome. O Universal Acceptance-u smo naučili tek tokom hackathona, zapravo nismo znali mnogo o tome. Ja sam bio jedini koji je malo znao da postoje različiti domeni od .com, .net, .org i znao sam da postoji .srb ćirilični domen, ali nismo se mnogo udubljivali u to prosto jer nije bilo, da kažem, neka mainstream deo kulture u stvari. I onda tokom hackathona smo saznali da zapravo postoje preko 1000 različitih domena, odnosno tih top level domena. Između ostalog postoje ćirilični .srb, postoje ruski ćirilični domeni koji su zapravo jako popularni u Rusiji. Pošto je hackathon trebao da traje 48 sati i to je uključivalo 2 noći, počinjao je tačno u ponoć i završavao se tačno u ponoć. Mi smo nekako doneli zajedničku odluku da u trenutku u kojem krene hackathon i dobijemo tu temu, osvajamo tu prvu noć. Mada, kad sam došao kući negde oko 3 ujutru, po glavi su mi se vrtali non-stop ćirilični domeni i kako da rešimo taj generalno problem SRB domena, makedonskih domena koji su na ćirilici, ruskih domena takođe. Jer generalno poziv ne može da se zove klasično ASCII kodom, nego mora da se Unicode prebaci u ASCII kod. I dosta sam razmišljao o tome i onda sam shvatio da ne mogu da spavam i ostao sam negde oko 3 ujutru, seo za komp i odradio sam to iz daha tipa za 2 sata i sutra ujutru sam prvi stigao u kancelariju u kojoj smo radili hackathon i rekao momcima da mi daju sledeći task jer sam ovaj završio. Tako da generalno nije bilo problema oko toga. Na samom početku pitali smo članove žirija da li je bitna platformska pokrivenost i odgovor koji smo dobili nas je malo razočarao iz prostog razloga što su nam rekli da to nije jedan od kriterijuma ocjenjivanja. Međutim, smatrali smo ipak da je bolje da napišemo 2 nativne aplikacije i da će subjektivni osjećaj da bude dovoljan. Što se tiče stvari koje su najteže bile za raditi na aplikaciji, na klijentskoj aplikaciji to je bilo svakako zakazivanje notifikacija i samo taj proces kada notifikacija treba da dođe u nekom određenom trenutku. A što se tiče serverske aplikacije, to je spajanje tih različitih voice domena, jer je svaki imao svoj različit odgovor i sadržaj i to je sve trebalo lepo spakovati i spojiti. Trebalo nam je par sati,
to dobrih možda 5-6 sati dok smo prvo proučili, jer se nismo nikada susretali sa tim zakazivanjem. I dok smo izučili čitavu tu temu i dok smo na kraju odradili i sastavili to, trebalo je tako jedno 5-6 sati. I na kraju, kad je proradilo, baš smo bili srećni, zadovoljni sa tim jer je bio neki dobar uspeh i cilj. Na hackathonu smo imali na svakih 12 sati taj neki kao sastanak gde žiri pregleda zapravo šta smo mi to radili. I sada mi smo se od početka trudili da naše rješenje bude brzo, da može da se skalira u smislu da može jako veliki broj korisnika da ga koristi. I onda, posle prva dva zapravo ta sastanka, nismo imali skoro ništa jer spavili smo to veče pa skoro ništa nismo radili. Ali već poslednji sastanak koji je bio u nedelju ujutru, mi smo imali maltene skoro gotovu aplikaciju. To je moglo da se pretraži domen, sad tu je malo fajlo nekih stvari da se još dodaju, da se malo to ulepša i tako dalje, ali generalno je aplikacija koja je završena, bila predana u nedelju 12 uveče, bila tu u nedelju 12 ujutru. I sada jedan od članova žirija, mi njemu pokazujemo kako to sve radi na telefonu i kliknemo, ukucamo neki domen i kliknemo pretraži i onako maltene instant, znači trenutno se pojavljuju se zapravo informacije o tom domenu i on se čovjek začudio i pitao, jeste vi sigurni da to nije kao hard kodovano da vi zovete vaš server nazad? I mi kao da. I u tom trenutku smo bili jako ponosni jer smo znali da zapravo smo uboli, odnosno tačno smo odgovorili na zahteve žirija. Iskustvo koje nosim sa tog takmičenja je po meni dosta značajnije u odnosu na tehničko znanje koje sam stekao, jer mi smo dobili na početku 48 sati na raspolaganje. Sama naša podjela i organizacija vremena je zapravo bila jako bitna, kako ćemo uopšte da se organizujemo oko podjele posla. Tako da smatram da je taj timski rad zapravo najvrednije iskustvo koje nosim sa ovog takmičenja. Rekao bih da generalno internacionalizacija domena je poprilično dobro podržana i uopšte nije teško razviti aplikacije koje koriste ne samo ASCII domene, nego generalno i internacionalizovane domene na ćirilici, na kineskim njihovim znakovima i ove duže, da kažem, top-level domene. Prosto to je jedan jednostavan proces koji ne oduzima mnogo vremena i mislim da smo mi na hackathonu, time što smo napravili aplikaciju, zapravo to i pokazali. Ćirilični domeni su veoma pogodni za koju iz pretrake i iako imaju ćirilične karaktere, zaista nije bilo teško implementirati ih.